16 grudnia. Pave, makarone, uštipke, palačinke. To je, to je dobar primjer. Da, da. Milane, šta mi treba za kiflice sad da napravim, neke kiflice? Pa nemamo viš, nemamo, moramo... Ne, nemamo ništa, samo ovako. Ajde, brate, pipe! Ustaviš samo jajde. Šta ste, kiflice? Da. Jana, šta radiš? Pa kvasac imamo. Jajde. Šta radiš tu? Samo jajde. Da bi nam dao jedno jajde. Mi nemamo ništa. Ostalo nam samo brašno. Da se koji dva paketa više? Pa to ona mala paketa. Ma po četiri više. Šta nas dvoje, po tri više, kao da ja ništa kao da nisam ni jela. Uzmite bre, ima tu kutice. Opravi su. Bilo je na slonu. Šolj. Meni smrdi u sobi nešto. Ne, toliko zapušno da ništa ne osjećam. Napravimo kiflice sa lukom i kečup. Da. A, ne, nego kaže, evo, pre. Lukom neću sigurno. Bi imali svašta nešto. Ajde, skloni ruku. Ne. Ne mogu, slabo, boli me vrat. To je tvoje stvar. Što je ovako hladno, bro? Ne, ne hladno. Ti pustili su ja sam, gre. Ne, nikad nije hladno, bro. Ali sad, vidite ovo. Čim ovdje put, u ventilaciji tamo izgleda. Na ušima mi hladno, kod sam kapuljač. Ne, hladno, svaki put kad. Pustite grejanje malo, bre. I neku mast, neku kremu za ožiljke mi donesite. Jer ovaj ožiljak postaje odmah.